Pešić je promovisan u selektora Srbije, vratio se na kormilo. Kakva su vaše očekivanja i da li mislite da možemo da napravimo velike uspehe? Pa ja ne znam da li je Mićić pozvan na reprezentaciju. Pa još se ne zna, ali sumnjate? Ne znam, ne sumnjam daleko toga, ali ja sam kao tadašnji zamenika i kapitan reprezentacije od te tačke do sledećeg godine kad došao Sanda Đorđević nisam bio pozvan na 50 spisak od hokejaški onaj. Ne kažem da sam ja klasa Vasi Mitića bio koji je MVP Evrolige, ali trener je došao, rekao je važi, tu i nije mi bilo. Mako me, ometlo me. Što mi je bio šok što nisam uopšte na spisku, očekivao sam da budem. Tako da, hajde da hipotetički zamislimo da Vasa Mitić bude pozvan. Ne znam kako ćemo to, kako će se to javnosti predstaviti, zašto je on pozvan. Ja ne znam zašto bi njega mogao da pozove. Prvo to mi je, da ne komplikujem stvari, ne znam zašto bi taj selektor Pešić mogao da pozove Vasu Mitića. Sad će mi reći, jel tako, vi kao ja, pa on je MVP Evrolige. Da, ali taj isti MVP Evrolige kod njega je oteran iz kluba, jel tako? Znači, taj čovjek nije verovao u njegov koncept igre. Zašto bi ga sad zvao? Znači, da izađe, kaže, ja se izvinjavam, da, on je sad sjajan igrač, a nije bio kad sam ga, ne znam, ako to bude, to su stvari da, na njemu da objasni svoje poteze, kako je radio. Shvatite što hoću reći, znači, čovjek je skroz maknut i u planu bio, da. Jezivo je bilo, kako, tih pola godine što je bio u klubu.